Dobro dan ljudi, evo nas ponovo u Crnogorski Games. Danas ćemo snimati Minecraft, mislim igrati. I počet ćemo sa nešto novo preživljavanje, igrat ću također i Minecraft Take It. Igrat ćemo na Minepexu, znači igrat ćemo te mini igre, Hunger Games i čuda. Idemo prvo da startujemo sa preživljavanjem. Nazvat ćemo svijet YouTube, aj neka bude. Da, eto, napravi svijet, idemo znači dok se startuje, znači snimat ćemo taj Take It. To je jedna vrst veoma zanimljiv Minecraft sa malo dodatnom tehnologijom. Nadam se da mi neće lagovati jer sam imao slučaj da je lagovao, ali ono pomalo. Evo, preuzimanje terena. Pa super naravno, ali ako nema drveta gotovi smo. Ajmo već da startujemo da uzimamo drveta. Mislim da nam je to prvo. Jao bundeva, super. Ajmo, idemo. Sjećate jedna trska i to će mi trebati. Jao, laguje, šta laguje, bre? Samo da vidim, pa ovo ne laguje. Evo, semje sam dobio sam 2 semena. Evo, ja mislim da je to to. Malo ne znam zalagalo u početku, evo ga. Idemo odmah drva. Ne znam, prvo ćemo se negdje sakriti pa ćemo u sljedeće epizode igrati sve dodatno. Hajde. Ovo ćemo čitavo drvo da... Super, idemo dole. Dobro, za sad 8 da ako bude dovoljno i ajmo da... Vidio sam prasića, što je to dobro. Ajde idemo ovamo. Ova ravnica, evo da imamo već, dobro, super. Ajde idemo ovamo, pa negdje ćemo se sakriti. Ajmo, ovdje ćemo naći. I psi bre, ne mogu, vidi, vune. 4 vune, pa mi smo bre super startovali. Ovo je nevjerojatno kako smo mi startovali sa Minecraftom danas. Imamo sve što nam treba. Već znam kako šta treba da se pravi. Pa ne bi mi svidjelo ako budemo ovamo proširivali. Ajmo ovdje. Ovdje ćemo napraviti to. Znači, ićemo prvo 3 unutra. Tako. Ajde prvo istrošit ću 3 sa 3. Mislim da nam bilo dovoljno. Nadam se da ćemo naći i uglja. I uglja nadam se da ću naći. 33. Ajde napravimo onaj malo brži kramp, vidimo. To je to. Dobre, tako malo brže radi. Također ćemo raditi isto Creative mod, ali na jedan server. Ajde, šta ti je? Samo minut. 1, 2, 3, samo trenutak. Evo nas, samo minut, da vidimo što se desilo, 3, više smo, 1, 2, 3. Mislim da smo malo više. Dobro, nismo ni trebali na ovoliku kućicu, ali eto, uglavnom preživimo prvu noć, to je nama važno. Ovdje ćemo staviti tako i ovdje isto. Nama je važna prva noć da se preživi, pa šta bilo, bit će. Moćemo.
Imamo i kuce što će nam baš biti dobro. Samo što će mi trebati za kuce i to. Dobro su kuce, dobro. Ako i jedan gore ću isto proširiti da, vidite, ne može to da skače. Ali nema veze. I idemo jedan gore. Super. Ajde. Zamislite sad imam dijamantski pickaxe. Wow, što mi je bilo super. Da, kad bi to moglo tako na početku ići. To je to. Šteta, nismo našli ugalj, nema veze. Da je ovaj krafter da prebacimo ovamo. A vidite što ga razbijam, nema veze. Ajde, stavit ćemo ga. Tamo ću ovo ovdje da ne bude ružno izgledalo. Ovako ću staviti i ovo ću isto ovako da stavim, da napravim pećnicu i dole ću da napravim ovako ove vrata. Ajde tako. Idemo dalje, šta trebamo napravimo je krevet. Super. Evo, krevet ćemo da stavimo. Ajde, stavit ću ga ovdje. Dalje što treba se napravi je chest jedan. Njega ću da stavim C. Ajde, neka ga ovdje i stavit ću ove stvari. Pa idemo, treba mi, pa dobro, ajde, 3 drveta. Stavi se. Tako. Uzeli smo jedan višak, ali dobro. I to se napravi, samo mi daj onaj kameni. Jeste malo istošeno, ali nema veze. Sad samo da se mi ne izgubimo ovdje. To je važno, ali ne bi trebalo. Evo, uzet ću ovu zemlju. Idemo potragu za ugljem i staviti ovako. Nadam se, pa da. Samo da vidim, kuce vas ne smijem da udarim, jer ako vas udarim, neće mi se dobro pisati. Lava, ne bi volio da uskočim u lavu, nešto sad za početak ne bih. Da nema neka pećina ovdje blizu, neće biti. Jao, šta smo našli, pa ovo je nemoguće. Našli smo ljudi selo. Selo smo ljudi našli. Super. Oni imaju onaj... nešto se sad naljutio. A sad će mi poskupiti. Dobro. Čekajte. Mislim, neću ga sad rušiti. Mislim, neću ga ni opet rušiti. Ovo je glavni. Ma daj, besti, normalno. Samo da vidimo. A nemaju oni... Ajoj. Ja sam mislio da oni imaju one... kako se zvaše... Ajde da nemaju... kuću jednu sa čestom, ali nemaju. Evo vidjet ću i ovo. Ovo imaju knjige, što će mi trebati. Super. Znači oni su baš dobri za sad. Za sad ih neću ubiti. Samo da vidim. Ovdje nema ništa. Daj Bože. Ajde, daj mi. Nemaju ni uglja. Sad vidim šta njihova bašta to sve ima. Koliko ja vidim ima krompira. Ali nema... nema veze, ali nema krompira. Dobro, nema veze. Dobro, sad neću neka ih tu, nemaju onaj chest što su trebali da imaju, ali nema veze. Evo je pećina. Daj mi, to bre sam tražio. I šta ne napravili smo? Nismo napravili mač, ali nema veze. Sad ćemo mi to odmah.
Vidi Iron. Super. Ovo ću ovdje sve da opustošim. Od ovoga, mislim neću ga, ajde možda dijelit ću, ne znam tačno. Bi onaj Iron isto da sakupim. Evo sve smo ja mislim uzeli, nismo. Iron, super. 3 Irona, 4. Gdje bi bilo, super. Samo da vidim šta je ovo ovdje, lava. Nećemo mnogo zalaziti jer nemamo mač. Bežim ja odavde, da me nešto ne dolati. Beži. Beži. Dođi sad gore. Super, imat ćemo i pećinu za istraživanje, super. Šta ćemo napraviti od ovoga krampa? Ja mislim da ću napraviti mač. Pa zašto mač? Hoću da se bijem sa zombijima i da neku kucu pritomim. Idemo, znači stavit ćemo za sad ovdje štoko i peši se. Čekajte, ovo ću staviti u inventar. Moj. Tako, ovdje ćemo staviti i ovdje. I ovdje. I tu. Eto, super. Chest, daj, to kompjuter ću trebati i daj mi to. I to. Sad samo dva tamo kako mi treba. Let's go. Dakle nas niko ne ubi. Ne, tako se ne pravi. I evo ga, startovali smo sa dobrim mačem. Idemo da ubijemo nešto malo životinja, mislim krave. Neću i mnogo da ih ne istrijebim, jer vidim da sam tamo imam pšenice. A to mi može pomoći da ih parim. Idemo, dađi kravice, imam metalni mač odmah. Aha, super. Ajde ubit ću i ove, vidio sam i još tu. Samo da vidim da mi je meso i... Dođi još ti kravice i daj nam jednu. Ajde, dođi nam, nemo bežati. Pročitao sam te, nisam te pročitao. Dođi nam, ne vrti se u krug. Samo da vidim, tamo. Nisam ja, mislim, istrebio. Mislim, sve. Ne bi trebalo, ajde, požuri malo. Lava, zami sad upadnemo. Dobro, nismo. Super, nismo. Svaka čast ispred kosice. Sada, ajde, dobro. Pa za sad smo dobro startovali. Sad bih ja volio te sudmeni. Oni psi se mogu teleportovati, što je to? Što ih gleda više nema ovdje, čim se neko naselio. Oh my god, tamo sam mislio jednog da pritomi. Ne, ostaviše me. Tako mladi, what the fuck, ne. Samo uništi lište. Gdje ste vuci, ne mogu da verujem, ne, zašto ti mi evo. Samo zašto ste nestali? Otišli su. Ja već vidim zombije. I kiša. Pa zašto da ne to jednu kućicu ne napravimo modernu, Dobro, super.
Ajde odmah. Otišli su vukovi su otišli, mislio sam tamo da je pritopim jednog, ali ništa, možda i nisu daleko otišli, ali ništa, nema ih, nema. To se ispeklo, dobro, nisam sada gladan, ovo ćemo da pretvorimo u ovo. Sada samo da mi se ovo ispeče, to neće brzo, mi idemo napolje dok se to ispeče. Samo minut. Ne mogu da verujem da ste otišli. Ne, zašto? Ova ravnica mi se baš sviđa, ćemo tu napraviti neku kuću. Da li se ovo... Mrzim kišu. Ništa, ajde prespavamo noć, da nas ne bi neki creeper napao. Sad ima... Ne, sad ima mnogo ovaca, nema veze. I ja, što su otišli, otišli su, nisu trebali dobro. Zašto? Trebao sam jednom reći sebi, da poslušam. Ništa, idemo da odmah legnemo. Kako mi se sviđa moj skin, nisam vam pokazao. Nemam skin. What? Nice. Zato što je ovo verzija 1.7.10, pa najvjerojatnije zbog toga nema. Ali će biti u sljedećoj epizodi. Nema mi vukova, bre. Pećina, to mi se sviđa. Pa to je to, narode, od ove epizode. Mislim da sam dovoljno danas za ovu prvu epizodu ili ovo prvo preživljavanje počeo. I to je to, hvala vam što ste gledali. Evo ćemo još ovo napraviti. Inače, hvala vam što ste gledali ovaj video. Znate dalje šta činiti. Nastavite da me pratite. Ja vam to bio veoma zahvalan. Ako ćete još nešto da snimim, kako nešto napraviti, tačno da naravno da to može i to ću isto snimiti. Tako. Ružno je ništa. Slomit ću ovo. Tako. I to vam je to, ljudi, evo sve ću odlaziti od čestove i tu ćemo nastaviti sa sljedećim epizodi. To je to, hvala vam što ste gledali.